Napravila pauza godinu dana, jel ja da sam iz trojke, direktno išao tako? A meni je u stvari, brate, sve ono što mi se izdešavalo, što sam radio, pomoglo ne za reality, nego uopšte za... Za život? Da. Naravno. Šamar sam dobio od Boga, ozbiljno. Ali vidiš ti da oni, brate, i dalje, znaš, ne zna, niko nije vredan jednog tvojeg honorara. Ja sam iz trojke izašao, 40 honorara naplatio. Te i kazna imao za celu sezonu. I sad isto, ja sam došao ovde isključivo i samo za pare. Mene ne zanima da budem bitan, da se javljam na teme, da me ljudi vide, da ovo, da mene to ništa ne zanima. Mene nema u ovom realitiju, vodim radio i to je to. Pa ja sam, ja to stare kažem. Pa nego... da ispoštujem sve što treba da ne budem kažen. Ovde neko da ti iznervira, da ga ti prebiješ. Gledaj ovo, ja stare kažem, ja hoću da idem, hoću da idem. Šta tebe, šta nju ugrožava u ovom realitiju, Taru? E, ali pazi. Ne, pitam te iskreno. Razumem ja to. Tebra ništa. Ja sam pričao sa jednim psihijatrom kad sam izašao iz trojke, ovako. Mada u trojici sam već bio top. Okej. Okay. Ja sam pričao s njim. On kaže, nije prirodno u ljudskom mozgu. Ma, nagrada znam. Nije prirodno u ljudskom mozgu da, na primjer, ja za 5 godina, 4 godine budem ovde. To nije prirodno da u jednom istom okruženju, zatvorenom prostoru i svemu bude, što nije dobro za mozak, za sve. I samim tim i da nema, evo ja nemam nijedan problem ovde. Postoji sam tu s 2-3 ljudi, sam u lošim odnosima, ne pričam ovo s Dalilom, Dejanom i to. I to zbog drugih ljudi, ne vidim. Nemam nijedan problem, nikome ne dira ništa. Samim tim što sedim ovde 5 mjeseci i slušam ovo i gledam ove stvari, meni već muka. Razumeš? A tebra i meni, ali problem, ali je tu. Tebra i meni, ali nekad moraš. Ja sam stvarno ja znam, moraš. Sebe sjebao, život sam sjebao prošle sezone. Znam. I onda nekad moraš, brate, Bolo, ja sad jebim. Malo pojedeš govana za ono što si već jeo, bolje. Tako je. Znam. Kako mu je lozano? Da vidimo šta, sad će tuča. Uzmi, daj. A, dosta mi jako. Dosta mi jako. Moram i u WC, da iskoristim da su ljudi ovdje da idem u WC, brate, znači kad mi se idu u WC, odakle. Šta je ovo mokro ovdje? Upiškio si se. A je, usrstio sam se. Gde si cigare? U jak neko dana. A, znaš šta je, vlažne maramice, u džepu. Ne mogu da hoću. Evo ga upaljač. Evo se. I sad? I sad? Šta? I sad? Šta i sad? Ostaneš? Neću. Ne možeš da ne... Ne mogu da ponesem pitanje. Možeš. Pitanje klipova ne mogu. Možeš, veruj. Znaš da ne mogu, ja sam za to otišla prošle godine. Ali veruj mi da možeš. Tebe ništa ne ugrožava ove sezone. Sad te ništa ne ugrožava. Veruj mi da te ništa ne ugrožava. Što si se pomirila ako je najgore? Što se nisi pomirila? Što si tako malo s tim? Što ovo? Što... Kažeš, boli me kurac. Bolim ga. Slagala bih. Pa znam da me ne voliš. Kapiraš? Pa ja mogu da kažem da volim, ali ne volim te. Pa ne voliš me. Pa ja znam. A da postoji to nešto, postoji. Pa šta hoćeš ti od mene? Pa šta hoćeš ti od mene? A šta ti od mene hoćeš? Ja te pitam. Češ da budeš sa mnom? Pitam te. Ne mogu da vam zamislim napolju, zajedno posle svega što je bilo. Pa šta hoćeš? A ni ovde. Pa dobro, nećemo da budemo zajedno. Zatvori se. Umrla sam. Šta ćeš tebi da dokažeš? Ne dokazuj mi ništa. Šta ćeš da me poljubiš? Pa ljubiti se. Pa ljubiti se? Da. Ne možemo se ljubiti, a nismo zajedno. To ne možemo ni na foru. Razumeš? Šta nisi dobro? Gde ti LD? Ne. Ko je LD? Gde je ona cikutija sa LD-om? Nemam pojma. Ne znam. Evo ga neki LD nešto. Ne, ovo nije dobro. Ne možemo se ljubiti, tako se ljubimo iz prdnje, ne može. Mi se ljubimo kad smo zajedno, ne možemo se ljubimo kad nismo zajedno. Razumeš? Ne jede me na srce. Ne jede me na srce.
si igraš. A da si, moja, pomeri sedi. Daj meni, daj mi ovdje. A da si igraš tamo, ne možeš. Si igraš tamo. Da, si igraš, ne možeš. Dok klinci ništa nisu uzeli, da bi bananu. To ti kaže, ako hoćeš da si igraš. Da, da, su budale. Pobacali su mu sve stvari u bazenu, ništa ne hranili se, ali je dobio japa keks. Čije? Ali je dobio japa keks, sve su mu uništili, ali japa keks i banane. E, daj mi samo da... Boli ga kurac. Sliš? A na malo više voće da jedeš, ne dolazi guzice, ili ljubav, ne do bog nikom. Bog ili nešto. To, ljubimo se i zezanje, ne može. Voće jedi. Sutra većem na dijetu, ne do dijetu. Ljubav ili diš? Mi tako to kolam, sve sam pišu. Što se tiče ljubljenja, kaže. Šta? Pa šta, jako mi sam sreći ovo. Šta mi gledaš? Šta? Šta ti je sad? Šta je opet? Šta te opet muči? Neću ti možda uvedu predsjednike i skupštine, doktore i medicine. Koga bi ja bio? Šta hoćeš? Jedan, pet realici. Šta je? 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 Šta hoćeš? Šta poljubim? Šta te ne ljubim? Ne možeš da ne ljubim. Ja kad sam zrovna da ljubim, ja neću. Nećeš ništa. I hoćeš sve. A tako? Ti bi sve, ali nećeš ništa. Svaki put isto. Od prilike. Svaki put isto. Da. Evo i prošle godine nikad nisam ništa s tima doznam. I sad. Kako kod sigra ovaj gdje? Dobro. Ja te pitam ljudski. Samo skoče, razgrabe se. Alo, ugušili me, ja sam i pored, oni me zrobili. Šta ti je, što ti se plaću, šta ti je? Bože, Taraš, šta ti je? Šta je sad tužno? Šta je sad problem? Trebao bi sad da se okupa i jebem u mater. Šta ti je? Ušao u krevet čovjek i spava. Videla sam te. Neću ni da te pitam, ja neću ni da te pitam. Ne, ti spava, tamo gdje spava. Gdje boravio. Od govna, od čogera, alo. Tamo ligu krevet. Ja trebam pitu da ispeču, ajde pala, to je što mi da spava. On je legenda, kudom ti se... Molim vas, patike. Bože, prate, nisu od... On je ušao sa vodom od džogira na sebi u krevet svojim. Pa, pored tebe. Pošara, pored mene? Razdvoji krevet. I Bane Đokić je razdvojao krevet dok je spao pored nje. Imao drugar, on i bleje druže sa pričom. Ko? O, Mihić. Čovjek spava pored mene, leže čovjek, normalno pričamo. Danas da popodne sad. A otkud ja znam ko s kim pričaš? Ja pričam s ljudima koji pričaju samo koji su dobri prema mene. Ne razumim što je. Dobro, Tara, sećaš, ja sam se družila na početku sa njenju, pilo bi ga žao. Onda je rekao da je kurvetina mrtva. Da jebe mamu i tatu usta. Pa nisam joj ja rekao. Ne razumim. Nemoj, treba molim da me čačkaš. Šta treba gledati? Više, sjede, nećete ovako. Dobro, nemoj da me čačkaš, molim. Ja sam ušao tek. Ja sam tek ušao, poznajem ljudi. Dobro, nemoj sad govoriš, što se ušao. Nemoj da me tiraš, molim te. Iskreno. Iskreno. Rekao sam. Znači što moraš? Ne, samo. Bože, Vatinja, Bože, Gospode. A šta ti hoćeš da čuješ od mene? Istinu, zašto slušaš? Ti samo želiš da čuješ istinu i to je to. Nisam rekao da je to to. Pa šta hoćeš? Samo mi odgovori na trenutno pitanje koje ti hoćeš. Rekao sam ti sve što treba da čuješ. Ne, što si, sve što treba da čujem i sve što je istina. Sve što je istina? Što si ušao? Rekao sam ti i zbog para i zbog sebe da sve to i zbog tebe. Ja vučem traume, odmah ti kažem što te vole, na glavu su mi se popeli. A nikad nijedan dokaz, nikad ništa. Što ne mogu da te gledam tužno i sjeva. Kad vidi se nekog peca na nešto, odustaje. Kapiraš? Dok je izašla, majka mi je otišla psihički zbog tih stvari. Razumeš mi? Dobro je, bih da se... Dene, je li još voće?
Evo, tu sam. A ne da bi te poremetio i otero. Pogledaj šta bi uradio. Kretina. Ali okej. Ja niti ga znam, niti ga poznajem. Niti bilo šta. Šta? Pa vidiš, kako bi krivo što se ljutila, Bere? Ne, obraćam se. Pa stvarno, Boga mi nisam mislila na tebe, jebote. Ne, a na koga si mislila? A što? Na Mimu, na nju. Ne. Na koga nas pete nabrojamo. Ne, nisam mislila na vas uopšte. On je pominjao 5 sezona. Kao ovde niko nije došao nikad u 5 sezona, kurva. Šta, nisu dolazile ovde prostitutke? Da, jesu. Ja sam samo rekao za brane šta si pričala na prvoj igri istine o tebi, pa sam ja ustala da te branim. U meni se još nije pričao da imam gole slike na WC šolje, niti sam ovde ničeg korijeg promenila za mjesec dana, ni ništa. Ni najve. Pa ti to jesi. Pa za moje ti trebala da čutim. E, daj. Za moje slike, Milan je ustao i rekao, niti imam WC sa prostitucijom, niti sa bilo kojom devojkom koji ima WC sa prostitucijom. To je Milan rekao. Niti za te gole slike lepo rekao. Šta je ono sve što sam ja pričala? Niti se ja družim i pozdravim i cijem bila na poponiku, niti ona devojka koja ovde je ovde debila se bavi prostitucijom nego ti. Spavaću u izolaciji, a mogu znati da vam sutra pošalju opet da zapotečujem. Ja malo osmehneš. Možeš ti. Sutra ako ne budem. Možeš ti da se nasmeš. Možeš ti da se zezaš, da budiš mnogo gotivna. Da, ja kažem ti bilo ustao i rekao sve što sam ja. Si mnogo gotivna kad se smeješ, kad se zezaš. I za slike, i za prostituciju. Mnogo zanimljivo, mnogo. Kad sam trojila, kad sam bila dokazala sam. Trenucima kad nisam. Evo, sinuć mi bila top. Nismo bile zajedno, bre. Ja, sinuć mi bila... I kad pričaš, smireno si pričala. Tako nisi bila dobro. Ne. Ona je radila u tom prema meni ne. Gde sam ja bila. Odvratna si bila prema meni. Ja nju ne poznajem. A evo pričamo istinu. Ja evo, živa istina, sve što me pitaš, najiskrenije ću ti reći. Najodvratnije što se ponašala. Ja sam nekako neko s nekim kredom. Evo, najiskrenije, kunem se u sve sveto, u sve živo. Najodvratnije si se ponašala prema meni, a bio sam toliko dobar prema tebi. I u trenutcima kad sam toliko dobar... A brate, ja ti pričam istinu. Ne mogu da kažem da si bila dobra prema meni, bila si najodvratnija prema meni. Cigaru, ali Malboro ili LD? Nemam to. Sobranje. Dajte mi jednu cigaru, volim. I onda ljudi mogu, naravno da nije to, bilo je nešto drugo, da ne šta je. Ma ne treba. Ali, na osnovu toga neće kao što pričati. Nemamo pa priče. Imam da ti dam Mars, sam ti sačuvao. Slatkiš. Eno, stojite u mukesu. Znaš ko možda dođe? Neko ko kaže, evo ja sam te jedu za pare, klopiš. Evo kazi, evo sve. Da jedeš. Ima takav u kući? Ne. Pa šta je da ne budeš gladna, žetna. Pa šta se onda sekiraš? Budeš vesela, se smiješ. Nego sada da kažem jedno, ti dođeš... Što imaš razlog. Imaš. Nije sve crno. Jeste. Hm? Ja sam yes. Ne nisam ni zavala, niti sam s njemu obraćala, yes. Niti bilo... Šta je sve? A šta sve? Sve što sam prošao napravio, sam moram prolazio. Sve što ti prolazio u posljednje dva meseca prošle godine, ja sam morao da ću ulazio 6 meseca. Ma nemaš kvote da se prava? Ne, tebe niko ne dira. Onako. Ukazala si ko si, šta si? Sve da će poraditi neka. Nemam tebe niko ne dira. Ti možeš da budeš srećan ako hoćeš da budeš srećan. Možeš da budeš raspoložen ako želiš da budeš srećan. Ja ti se ne podnosim. A ne poznatim ljudima ne želim. Nećeš. Ko će celovati? Šta je rekao? Nećeš. Od mene nećeš. Ne od tebe. Pričamo gledalci. Pa dobro, mogu te pitam nešto, ali ti meni iskreno kažeš. Da. E ti znači što sam tu. Da. Nikad nisam vidio starijeg čoveka, već je bilo od ovog... Ne znači i jako boli što laži. A šta laži? Da nisam to da sam bila odvratna. Bila sam odvratna u trenucima kad ti napraviš paklu. Ne, Tara, bila si odvratna prema meni. Kad napraviš scenu, ja sam... Ne, ja sam scenu pravio kad se rade stvari koje se ne rade. Mogu ja da znam nekog 200 godina. Brojevi menjanja na nekom splavu, odaljavanje od mene, to će svaki muškarac ovde da ti kaže da bi ti glavu rašafio. Ajde, ti nisam rašafio glavu, ja sam ti samo pitao ko je taj. A ovde bi ti svaki muškarac... Evo da pitam Mikija. Nemoj mene mani... Mor, ne, pitan te, Bana, ne, ovo, nema veze. Pitan te pitanje normalno, sa devojkom si. Da.
Voliš devojku. Da. Izašao si s njom na splav. Da. Ode devojka ovako ispred tebe prošeta tu i menja broj telefona s nekim likom. Ako je to stvarno školski drug, okay. Dobro, posle da se ispostavi školski, nije školski drug, nego ga zna od pre, nebitno. U tom trenutku, jel bi pitao tvoju devojku s kim menjaš broj telefona? Naravno. Naravno. I kad bi mi ona rekla tad, to mi je... Dobro. Pitao bi ko je ovaj. Jel tako? Da. E, ja sam samo pitao ko je ove, šta ti ovo ono, posle sam upoznao tog dečka i bio je tu neki momak isto kog ja znam. Ne. Zato što bi svaka devojka prvo rekla, e, ovo je moj dečko, ovo je mog drug kog sam srala tada. Prvo to, jel tako? Bravo. Bravo. Pa onda menjanje broja. Andreja je prišao za 100. Ne, meni nije prišao. Andreja je prišao za 100. Otišao si tamo, menjala se. Ja ti kažem, s razlogom što mi se izgleda. Muško ili žensko, Andreja? Ma, muško ili. Bez ovaj, to su stvari, neću sada da idem detalje što se, nego ti pitan... On je prvo prišao za 100 da se pozdravi sa Luletom i Teom. Sa mnom se nije pozdravio, ja ne znam to. Jeste, upoznali ste posle smo se upoznali, stvarno. Ali ti kažem, to su stvari, to nije skandal, nego to normalno, brate, ja pitan. To se nije desilo kao što... Ja nikad ne bi menio broj tako, jer bi ti pomislio... Kao što ih ti prepričavaš. Ne, kao što ih ti prepričavaš. Ja ne mogu, Tara, evo, otiš iskreno, neću da, ne, ja hoću iskreno da budem, brate, skroz. Ne mogu da lažem, brate, ne mogu da lažem. A neću da lažem. Odlaženje s ovim tamo, odvratno, to mi je, ideš sa tvojim dečkom i ideš promeniš to. To je, kao što ja ne bi nikad sa nekim otišao, nego bi s tobom. To mi je najbolji drug. Ma koji najbolji drug? Da, Lazaro mi je najbolji drug. Dobro, Tara, veruj mi, ono, nemoj, molim te. Šta? Nemoj, molim. I znam ja brda ljudi po Makedoniji, misliš da ne znam? I? I brda žena i sve. Ja znam, ja to znam. Misliš da ne znam? Šta? Ne, ne, ti i on i te fore, nemoj mi molim. Kako je njegov život ima sa mojim i tvojim pričama? Ne, ima jer smo se mi posveđali tad. Tad. Njega boli moj. Ne, niste dragi oboje, da. Ako se spomirili. Prošlo se, za sve šta je bilo u prošlosti, prošlo se briše, gradimo novi odnos. Ja sam uvek za... Ne, nego on mene obećuje da moji prijatelji meni nisu prijatelji, ne, pa... Ne, uzima da je kanal... Ne, Miki, Miki, na šta? Dešku koji je 7 godina u vezi, on komentariše kako jebe sa strane ono... Evo, znam ribe kod cima, hoćeš tako da ti kao? Ma nemoj da me nervine, ajde. Kako je to tu jebeni problem? Ne, to me boli kurac. To je najbolji drug. Nego me boli kurac, nego mi kad kaže te... Čekaj da vam kažem, ne, hoću samo nema neki prošlosti ne. Vraćanja. Pa nema, ako ne onda meni kaže. Preko ne, stvari iz prošlosti koje su vas dovele do ludila i kaosa, onda se ne mirite. Hoću da, ona hoće da ja priznam nešto, pita me što lažeš da sam bila odvratna prema tebi napolju. Ne lažem, bila si odvratna. Iz njegove vizure. Zbog toga što nikad sa mnom nisi vreme provodila, izlazila si sa svima do pet ujutru. Ali Tara, što to pitaš sad? Pa kažem, brate. Pa pita me zbog čega, ja kažem. Ako ćete raditi odnos, radite ga normalno. Ako ćete, to vi na staro. Pa ja se ne vraćam na staro. Pa ja da se vraćam na staro, ja ne bi, brate, bio ovde, ne bi prišao. Da, vidiš da to čovjek voli posle svega. Pored svega tog i da je tako što on kaže, on i dalje te voli. Razumeš? Ne bi prišao. Mam te prošlosti. Ako će se budete vraćali u prošlost, nema od vaše pomirenja ništa. A dobro, ja kažem jeste to. Jeste prešli ili niste? Ako ne možda pređete, završavate priču. Ja ne bi bio tu, brate, ne bi ti prišao da... Ej, daj špored, pa sutra. Razumeš? Ne bi. Ali ti tražiš da... Šta je sad, pobogu?